pisala na svojoj bubici Veruj. Neko bi rekao Veruj u nas. Hvala na pesmi, možda bi Tara i Mate rekli Veruj u nas. Možda su njihovi fanovi, eto, rekli da veruju u njih. Stigla je poruka od fanova Tara i Mate, pozdrav veliki za njih, koji kažu samo verujte, nada poslednja umire, sve to može da se reši samo polako. Eto, to je poruka za sve nas i za sve zadrugare koji u nešto veruju, naravno, u ljubav. Imamo i dalje dosta pitanja. Nam je ostalo pitanje za Mateju, za Taru, za Zoricu Marković i ostalo nam je pitanje sa naše stranice koje ćemo na kraju postaviti za lepog Miću. Evo, pa ćemo mi da krenemo odmah. Eto, javili su se fanovi Tare i Mateje, pa ćemo odmah postaviti pitanje Mateji. Vidimo da je ova pesma i Maju isto pogodila jako. Evo, Maja pustila suzu. Pustila je suzu na doku. Može pitanje za Mateju? A nije, učinilo nam se. Pitanje za Mateju. Da ti niz Dogovicu curi nešto, pa smo pitali da... pitanje za Mateju. Očekujemo Mateju u našem studiju dok se Mateja ne pojavi. Ajde, pa ne sponsor drugu delu emisije. Tako je, sponsor i oglase, idemo ovako. Kaže Pro Kafa i Havana Klub. Ti reci, Boro, malo Pro više Kafa, o tome. Pro Kafa, našoj brata Bekija iz Trogira, odnosno iz Viteza, koji ima eto Havanu klub u Trogiru. Pro Kafa je i u Beču. Ota Kringe Strase 16 i Becirik, veliki pozdrav za njega. Naravno, ne zaboravimo naše prijatelje iz Sarajeva, klub Downtown i Šiša Bar Zona. Letos ćemo, ako da Bog, eto, se družiti tamo na film festivalu. Naravno, Lava apartmani koji se nalaze u Beogradu, stanovi na dan na Instagramu, lagano sve top kod naše drugarice Vesne. I naravno, Giros Kodače u Veterniku, najbolji giros u celoj okolini. Naravno, ne zaboravimo Trivunova Rakija Leskovac, fudbalski klub Zvezdara, Fensio Dela Kragujevac, Sikter 52, Plavi Haos Podgorica i Freestyler Klub koji se nalazi u Beogradu, naravno, tu naša predstavnica Matora Tomić i Cile. Pozdrav za njih. Idemo jednom na naše male oglase, ništa. Male oglase, ništa lično. Idemo ovako. Mali oglasi, ništa lično. Filipe, čitamo oglase, hvala. Dino, ćemo ti posle. Ti mi pripadam. Evo, Bože. Idemo na oglase. Kaže ovako, novo kod nas. Na iznenađenje svih prestao je da priča i počeo da ćuti. Kažu, nema više ko da muti. Honorar njemu jako teško pada. Kaže, otišao bi kući odmah i sada. Hit na tržištu, Mićina tišina, Knez Mihajlova. Knez Mihajlova. Kažu da ga nema, ali vredan ko mrav. Jedino mu Iva zamera što nema stav. Moraš da budeš oštriji malo, kaže ona. Dominantniji i jači. Kad izađeš, vidjet ćeš šta reč muško znači. Filip Stav Miljakovac. Filip Stav Miljakovac. Preko 7 gora, mora, jezera, planina, reka i čente. Stiglo je i kod nas. Nova modna linija i pravac, sad se nosi bunda i jakna, ne šuškavac. Koža od noja sa malo belo krzna, stavljam na sebe. Svi hoće da me kopiraju od starijih pa do bebe. Krznoguz, oroz, inovacija u svetu mode. Krzno od noja, al koda je od rode. Krznoguz, oroz, Kragujevac. Kad spomenu nekog noja, odnosno spomenu jaja od jaja, može biti Brandon i oroz do... Tucanje sa uskosa. Kaže, bit će prilike polako, a ne znaju da mu nije lako. Kaže da pređe, voli je ko čoveka, daleko je od žene, a svi napadaju mene. Ne dajem lažne nade, niti radim nešto iz sažaljenja, odluke su moje jače od kamenja. Od skoro popularno Matejine odluke Pančevo. Matejine odluke Pančevo. Pa ne, evo kada smo već kod Mateje, Matej je u našem studiju dobio upravo pitanje da. Od Ane i Davida. Ja moram da im kažem, njima bi bila da su ostali zajedno mesečica, upravo baš 11. sada. 4-5 mjeseci bi zajedno bili, fanovi su njihovi poslali prelepe torte, prelepe poklone, te balone, mogu oni možda da polete sa njima, možda se pomiri, nikad se ne... S obzirom koliko je Tara smršala, ako zakači za sve ove, može i da izleti iz zadruge zajedno sa balonima. Pitanje za Mateju, kaže Mateja, misliš li da je konačno vrijeme da ustaneš i kažeš konkretno da li Taru želiš samo kao prijatelja ili devojku, a ne da uvijaš u foliju? E pa dobro, okej. Okay. Kapiram da ja kad nekada ustanem. Evo, pre svega, dobar dan vama, dobar dan svim gledaocima, slušalcima, dobar dan mojoj porodici, volim vas puno, prijateljima. Kapiram ja da moja izlaganja ponekad stvarno jesu i liče na to neku uvijenju u foliju i neku ono, nedirektnost, tako ponekad zvučim. U prva tri mjeseca sam bio predirektan i baš surov onako nekako i nekako sam... Bilo ti je krivo nekako. Bilo mi je krivo, da. Vidio sam na jednom klipu ovdje koji nam je bio pušten, kao kako sam se ja nečekao, ono, kako je tekla ta naša priča. I ja sam vidio kako u nekim svojim izlaganjima sam u tim momentima delovao presurovo. I onda ja da ne bi opet ponavljao takve stvari,
sam, eto, uvio u neke folije, tu indirektno pričao. Aluminijum. Ovaj, da. E sad, dolazim do toga gde sam rekao kao da volim Taru kao čoveka. Mislim, okej, okay, može da se nekako da se protumači, da se shvati, ali u suštini se slažem da je glupost. Ovaj, kao što je to pocijeno tom... Slobu Radanović, on je rekao volim Kiju kao čoveka, pa, dobro, a volim je devojka. Eto, mislim, ne znam za tu situaciju, ali eto, možda se uporedi, naravno. Da. Ovaj, i Tara i ja smo bivši, ono, bivši par, dvoje ljudi koji su bili u vezi. Rekao si da voliš uspomen. Tako da, ovaj, naravno da, kada kažem da je volim, volim je kao ženu, kao devojku sa kojom sam bio. I stojim iza toga da i dalje volim, naravno. Ovaj, to ona šta je ustala i tu upisala se kako postoji to dugme kada prestane, ovaj, kao u sekundi kaže, da prestane emocije. Da, ja sam rekao da je to dugme, rekao ispod pankrease. Ovaj, izbjegavao sam da kažem to tako, jer pored te toga što sam izbjegavao da budem surov i to, izbjegavam i da dajem lažne nade. Jer sam ja, sećate se, prvo tri meseca, kao ne, sve kao nešto hoću, neću. Da ne bude dvosmisleno. Non stop sam bio licemer, davao lažne nade. I onda nisam teo da sad kažem, ako sam stvarno rešio čvrsto da se nećemo miriti, kao što nećemo. Šta ja sad ja pričam, da li ja nju volim, kakve emocije postoje, to je, ne znam, ne razumem. Volim je stvarno, evo sad, da ne bi se petljao opet, ja ću reći kako jeste. Ja tu devojku stvarno volim. Volim, nije mi ovaj... Niti su se ugasile emocije, jednostavno sam se ja ohladio u smislu da sam se dozvao možda, ne znam kako se izrazim, jednostavno... Možda ti previše nekih situacija. Previše nekih, da, sranja situacija, umorio sam se. Evo da kažem da sam se umorio od sranja možda, jednostavno da ne želim više. I to sam čvrsto rešio da nećemo biti u vezi, da se nećemo sigurno miriti, ali da je volim, emocija postoji, naravno. Ti provodiš vreme sa njom, eto i sinoć posle žurke i sada, evo ja sam video to, tako da ko zna što može se izraditi do kraja. Pa ne, znaš kako, ja kapiram kako bih ja trebao da postupim. Ja bih trebao da budem surov i trebalo bi da ovaj, ali ja ne, mislim... A ne možeš takav da budiš ja, iskreno, ne mogu, ne mogu ni ja da se, i meni je teško, naravno, ovde, ovo je, ljudi ne kapiraju dok ne uđu ovde. Ovde je jako čudno, zatvoren prostor, nemaš gde ni da se skloniš, ni da se iskuliraš, ni da se ohladiš, da ohladiš glavu. Jednostavno, kad nekog zavoliš ovde, kad se za nekoga vežeš, obožavaš da provodiš vreme sa njim. Ovaj, i jednostavno, teško je da se razdvojiš, naravno, želim ja da provodim vreme s njom, želi ona sa mnom. Ja sam njoj jasno stavio do znanja da se mi miriti nećemo. I ona je sa tim skroz okej. Okay. I naravno, sad ja ne želim nju da nešto oteram od sebe ili ovo ono. Da pričate o svemu, normalno, da možemo da komuniciramo. To je ono što sam ja pričao, ne moramo da se mrzimo ako smo raskinuli. Da, upravo si. To je bravo. Hvala Mateja, bit će prilike za tebe. Da pozdravim, samo nisam pozdravljao do sad, Belu crkvu, pizzeriju Lakrima i pekaru Knez, porodicu Živanović. Slobodno možeš svoj Instagram da se zaslužuje jer si uvijek u našim anketama. Hvala, ja sam baš ovdje supervizor ovih poziva. Tako je. Zapratite me na Instagramu, Matijević Mateja. Ljubim vas puno, pozdrav za sve ljude koji me pozdrav za moje rodno mesto, Belu crkvu. Bani, ja moram da ti kažem, evo, ne vidiš, ne pratiš, pratiš ovu priču sa Matejom. Mnogo poruka stiglo preko Vibera i preko Whatsappa na 067-225-883.